Pozdrav i dobro mi došli na kanal gdje ću vam pokazati kako pripremam jabuke u šlafroku. Ovaj desert komplikovanog naziva je u suštini vrlo jednostavan i jednostavno ga je pripremiti. Za njega su potrebne sirovine kao da pravite palačinke. Znači jaja, mlijeko, brašno, prašak za pecivo, malo soli, malo šećera i dobijete smešu za šlafrok. Ovako, u početku izmutite, dovoljno je ovako sa žicom, 2 jajeta. Ne pripremam veliku količinu jer jabuke ne upijaju mnogo od ove smeše prilikom pečenja. Tako da nije potrebna neka velika količina. Evo na 2 jajeta, znači šolja brašna. Najbitnije ovu smešu izraditi da nema u njoj grudvice. Zato budite obazrivi, mlijeko nemojte dodavati mnogo, naročito što ovo i mora ostati gusto i što se grudvice razbijaju dok je smesa gusta. Evo vidite, to sada deluje kao da je puno grudvica, odnosno i jeste, ali će one uskoro i nestati. Ovdje sam dodala na vrh kašike praška za peciva. Njega možete i u brašnu umešati, ali pošto ovo nije velika količina, može i ovako. I evo vidite sad par pokreta i dok je ovako masa gusta, grudvice na očigled nestaju. Pošto ovo mora biti gusto, mlijeko nemojte dodavati odjednom mnogo. Na vrh kašike sam soli dodala. Nemojte zaboraviti i na vrh kašike, odnosno malo puniju kašiku šećera. Nemojte soli ni slučajno zaboraviti da vam masa ne bude bljutava. Evo sve to još dobro umešati, grudvica već nema. Provjeriti samo da li je potrebno još malo mlijeka. I ovu smešu sam u stvari pripremila prvu, jer ona mora da odstoji taman toliko koliko je potrebno da se pripreme jabuke. Evo vidite koja je to gustina. I prelazim na jabuke. Jabuke sam očistila, odnosno oprala i ogulila. I sada je potrebno izvaditi sredinu. Ako imate onu spravicu okruglu za vađenje sredine, olakšat ćete sebi postupak. Međutim, ako nemate, možete ovako sa nožem oštre ivice da je izdubite, pazeći samo da se ne lomi na početku. I ovako je izdubiti, otkloniti joj seme i ove malo tvrđe delove sredine. Mada malo ako i ostane, to nije nešto što se neće ispeći i što će smetati prilikom jela. Evo, ova će uskoro da bude spremna. Vidite kako to otprilike izgleda sa nožem, sa onim naravno, sa onom spravicom bi bilo možda malo lepše, ali ništa ne smeta. A debljina koja će biti debljina kriški, to je otprilike 1 cm. Evo, to je otprilike to. Ako vam ovaj kraj ostane deblji, nema problema, nek i ostane takav. Evo, to su ti kolutići spremni. Dok se ostatak jabuka ne pripremi, poprskati ih sa limunom da ne potamne, a i da daju usput i ukus. Neki prevod
ovog deserta bi bio jabuke u ogrtaču. Ali svi smo navikli vjerovatno na ovaj šlafrok. Ne znam ko bi prepoznao da nazovem u ogrtaču. Tako da će ostati. I mislim da nekako imaju smisla. Lepo se ogrnu sa ovom smesom. Ja sam pripremila 3 jabuke, međutim na ovu količinu što sam vam pokazala možete komotno pripremiti i 4, a i 5 ako su vam manje jabuke. Bude dovoljno smese. Evo sve se sada to još poprska sa limunovim sokom. Izmeša i može da se pripremi ulje, da se stavi da se greje. Količina ulja neka ovako bude recimo debljine i tih krišaka. Evo one se sada samo ovako umoče. Malo se ocedi od te smeše i stavlja se u zagrejano ulje. Nemojte na visokoj temperaturi peći. Umerena je sasvim ok. Evo, vrlo je jednostavno. Kao što vidite, priprema i brzo je gotovo. Evo sada ću pokazati ovdje kako se one peku i koja je to otprilike jačina vatre. Nema potrebe da ih okrećete, dovoljno je da ih okrenete kada ta donja strana, ovdje sam pripremila papir da bi se ocedile i ovako ih malo samo razdvojite, pošto ih testo malo nekad zna spojiti. Evo ja sam stavila po 4 komada da svaka ima svoj prostor i sada se to vidi kad je ta donja strana već pečena. Onda okrenete. Ako volite malo da je rešije, ostavite malo duže. Evo kako se one lepo peku. Ta masa ne pada sa njih, zadržava se. Mada nije loše recimo ni te jabuke možda prosušiti malo dok ih ne počnete peći. Ali evo ja nisam i ništa nije smetalo u kvalitetu. Evo ova bi bila gotovo. Procedim malo od ulja i stavim na papir da se još dodatno procede da ne budu masne. Nastavlja se postupak sve dok postoji smeše. Evo kako one izgledaju ovdje, pečene, koje se cede još malo i sljedeća tura koja se prži. Evo vidite kolika je to količina od 3 jabuke. Prosto da čovjek ne poveruje. Sada mi je još ostalo da serviram. Jako je dobra i volim kombinaciju cimeta i jabuka. Znači posula sam tanjir sa cimetom. 3 ova prstena sam stavila za jednu osobu. Stavila sam ovako limunove korice narendane i preko svega toga med. Ovo možete da birate i po vašem afinitetu i ukusu, ali verujte mi, ova kombinacija je izvrsna. Naročito ovi mali komadići izrendanog kore limuna su dali savršen
ukus. Evo kako to izgleda na kraju. I svaka čast ko je ovo smislio, jer zaista ne može biti jednostavnije, a ukus je savršen. Ovdje sam jednu načela, da vidite kako izgleda, kako se jabuka lijepo ispeče i prijatno.